Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Dragi naši, dobro jutro. Još jednom ulazimo u sam finiš jutarnjeg programa. Pravo vreme je da vidimo i da čujemo gde se nalazi naša koleginica Marta Đorđević. Marta, dobro jutro još jednom. Nekome i dobar dan. Pa tako je, dobar dan, meni je uveliko dan kao i vama u studiju s obzirom na to koliko sati smo počeli sa radom i sa današnjim danom, a gde su čvarci slaninica, tu sam naravno i ja, to ne propuštam, gde god je takva neka manifestacija, eto i mene zajedno sa tim poslasticama što se kaže, trenutno se održavaju ukusi Vojvodine upravo ovde kod nas u Beogradu, danas i sutra u ulici Vojislava Ilića 141 se održavaju Dani Vojvodine, a sa mnom je i moj sagovornik Saša Mišić, koji će nam nešto više reći o ovom događaju. Dobar dan, dobro jutro, ne znam. Dobar dan. Kakva je manifestacija u pitanju i šta vi to nama pripremate lepo? Ukusna je, odlična je. Upravo jedem čvarke sa kakaom. Kaka, da, da. Kaka, kako se pravilnije kaže, verovatno. Da, da, to su ukusi Vojvodine. Manifestacija je odlična za ono koji voli dobro da jede i da jede ono što ne može da nađe svaki dan ovde u Beogradu, zato dođe na ukusi Vojvodine. Tako je, ja obožavam čvarke, prvi put čujem da postoji takva vrsta čvaraka, tu sam i najavila gde god da su čvarci, tu sam i ja, morat ću da probam te... Jeste, vrh su, pogotovo žene vole taj ukus, zašto? Ne znamo, ali vole, mislim, kaže prodavac. Verovatno odvlače od onog tipičnog ukusa masnoće. Čvarka, pa i ja volim. Tako da, što se mene tiče, ja sam tu da to probam, da promovišem ukuse Vojvodine. Šta je karakteristično za ukus Vojvodine? Koje je njihovo najspecifičnije? Wow, šta ne bi trebalo da bude pitanje? Ne znam, to je jako teško za Vojvodine, teško, teško, baš, baš. Mislim, svaka regija u Srbiji ima svoj ukus, baš specifičan, ali u Vojvodini svako selo ima, pa i domaćinstvo, jer su različite nacije, narodi, i onda svaka kuća, svako dvorište kolje na svoj način, kuva supu na svoj način, pravi meso na svoj način. A što se vama lično najviše dopada? Od svega uvek prisutno da bude i da jedem sve. Nema šanse da bi rekao nešto baš, baš... Ne, ja volim sve što je vezano za hranu, a u Vojvodini je baš isprepleteno, onako, imaš blagu ljutinu, pozdrav sa juga, onda imaš neku rečnu ribu, onda imaš neku testeninu, naravno, prase, svinju, ja mislim samo noj se ne jede, i slona nisu jeli još, a sve ostalo se jede. Da, Vojvodina je za mene puno mesa. Puno svega i raznih ukusa. Da, puno. Jeste, slažem se, i pored ovih mesnih prerađevina imamo i kolače, je li tako? I kolače, jeste, sireva, jedan od boljih sira u Srbiji, onda imamo kolače, wow, pa ne znam šta, sokove, rakije, tortice, sve je prisutno, da. Jako je teško da se odvoje nešto, kaže, to je naj, za mene ne, ja sam prilično, ja nisam objektivan što se tiče hrane, tako da je teško. Hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program Happy Televizije. Eto, čuli ste, svi ljubitelji hrane, dođite upravo ovde u ulici Vojislava Ilića 144 i probajte ukus Vojvodine. Toliko za sada i u ovom mom poslednjem uključenju studio. Hvala ti puno, pa švapski sir, pa vasina, torta, pa reforma, pa svašta, ja moram da kažem, ja sam ipak Banaćankam većim delom, ali... To sad nisu naše teme, tebi hvala puno, čujemo se malo kasnije, naše teme su malo ozbiljnije.